Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. Moje ime je Introspekter, a danas je utorak, što znači šta? Znači da radimo vesti vezane za gaming iz Srbije i sveta. Za sve one koji ne znaju, ja sam pre svega gamer, a onda sve ostalo. Šta ćemo danas da pričamo? O čemu ćemo danas da pričamo? Danas pričamo o tome kako jedna kompanija za proizvodnju generalno stvari za negu tela gleda na gaming. Kako oni gledaju na taj inclusivity mehanizam, koga sve treba uključiti u gaming, kako to sve treba izgledati, zašto se mešaju svi i ko treba i ko ne treba u gaming, bukvalno mi nije jasno, nikad neće ni da mi bude jasno, ali uglavnom da, radimo jedan kratak osvrt na klip sa negde sredine 2023. Tačnije maj 11. Šta se radi ovdje konkretno? Da ćete vidjeti, prvo da odgledamo svi zajedno onako lepo pa ćemo da komentarišemo, a? Ili da idemo, može, prvo ćemo da gledamo pa komentarišemo. To je 2 minuta ćutanja. Ako ja uopšte mogu da ćutam. Ne, rekao sam neću puziram. Neću puziram. Okej. Ovo je nešto, što bi se reklo, it's something. Mnogo toga ima da se pokrije i da se priča, mislim, pre svega, ajde doći do statistike, ajde to ćemo sad ćemo gledamo opet samo uz komentare, čisto da se znam. Trećemo sasvim fino, dobiješ ovu, mislim, realno gledano ovo je slika heroja, heroine, koje većina gamera želi da vidi. Znači, dobro izgleda, fino, to je to. Neka je idealna slika onoga što ženski žele da budu, a muški vole da vide i to je to. Ok, kao neki studio, nešto se pravi, ja kad bi stvarno tako snimala igrice, ne bi kraj bio. Toliko tih igara koje je ona napravila, ponosna na sve, normalno stoji. Evo, ovdje pokazuje ono što svi žele da vide. Ali, pojent u tome da se to njoj ne sviđa, jel te da, to je ta pojent. Bum. Nerealno je da ona stane u ovo. Baš je ugrožavajuće činjenica da je obučena kao Lara Croft iz, ja mislim da je Legends dijela igre. Baš onako gledaju, idu ka tome da smanje neku sliku koju ljudi vole da vide, onako osobe generalno, bilo muška ili ženska koja fino izgleda, sa ciljem da guraju tu neku propagandu o tome da treba da bude sve više i više različitih tipova tela. Doći ću i do toga polako u igram. Nije to nije ono što ja želim da budem. I to je sasvim okej, to ne mora da bude, to uopšte ne mora da bude ono što ona želi da bude. Okej, svaka osoba može da bude ono što ona želi da bude. Okej? Okej, top. Ali, pravi novu igricu. Praviš igricu koju će da budu glavni likovi, ne znam. Može glavni lik da bude puniji, napraviš mogućnost da glavni lik bude puniji. Naprimjer, sad Starfield ima tu mogućnost da napravi da glavni likovi budu puniji. Dok je izašla Palija nemaš opciju da budeš muški karakter uopšte. Daj pričamo o inkluzivnosti, gde je muški karakter za Paliju? Ne postoji. Nema ga, nema brade. Nema neke kose koja je onako fina.
nema muskulature nikakve, bukvalno svi su karakteri puni feminizma, ženstvenosti, ne znam. To je taj trenutak odluke kad je ona rešila da će ona da izađe ovako, jeste, neće ja pokazuje sebe u toj nekoj slici koju svi drugi žele da vide. To je poenta te priče, znači mi pravimo igrice za vas, da vas privučemo i vama je privlačno, da izgleda tako i tako. Jeste, okej, da je Lara Croft imala 120 kila, ja verovatno ne bi igrao. Iskreno da vam kažem. Jer ja ne bih mogao da razumem kako se osoba od 120 kila penje i veša po svemu onome izvodi šta se izvodi Lara Croft. Ako ćemo iskreno, nije moguće. Nije moguće uopšte. Sad, možda neko to voli da vidi. I don't king shame. Nema king shame-a kod mene. Ja? Ne. Krećem na posao onako kakva ja sam i obaram stereotipe. Bukvalni prikaz toga. Idem onako kako ja želim, stereotipi padaju. S druge strane, može se kaže, baš mene briga ono što vi želite da vidite, ja idem onako kako ja hoću i okej, opet kažem, to je lepo, ali ne ide baš svima u korist. Velika većina ljudi nije neko ko bi se složio sa time. Ovo ne verujem dok ne vidim istraživanje. Šta znači 74% devojaka žena misli da su underrepresented, da ih nema dovoljno u videoigrama. Šta to znači? Ko su bili njihovi ispitanici, pre svega? Gde su bili ispitivani? Koja je demografska populacija, znači koje godište, koji je uzrast, koji je socijalni status, sve je to vrlo bitno da bi se izbacio jedan ovakav podatak i bez toga ovo ne vredi ničemu. Jer ti ako dođeš sad i kažeš, vidjet ćete na sledećoj slici da nema korpuletnih punih ljudi, sedite samo kad je Blizzard ubacio kultirane u svoju igricu za vreme Battle of Azeroth. On je dobio toliki backlash, niko nije pričao o body positivity tad. Svi su pričali body shaming. Niko nije pomenuo body positivity. Svi su bili u fazoru, a vi body shameujete debele ljude, sram vas bilo. Sa druge strane imao si ljude koji jednostavno nisu htjeli. Radije bi igrali obične ljude koji onako izgledaju okej, nego kultirane. I sad imaš situaciju u kojoj je Blizzard da bi nekako nivelisao sve to, ubacio body type 1 i 2. Šta znači body type 1 i 2, ej? Bukvalno vrlo Warcraftu treba jedan hard reset. Hard reset. Šta znači body type 1 i 2? Šta je sledeći? Body type 3. Body type create alone. Body type šta? Nije ni to bitno. Ajde, to je tema za neki drugi put. Ima tu dosta da se priča i sa te strane. Ovo je naravno nije istina. Ja bih rekao da to nije istina. A isto možete da se partnerujete sa kim hoćete i da reprezentujete šta hoćete. Ako mogu da biram ja između one prve slike, u kojoj onako izgleda fino, i ove slike, ja bih odabrao onu prvu, s tim da nosi istu odeću kao i ova. Malo u duše da bi moglo da stane, da ne propada. Eto, moje iskreno mišljenje. Ja volim da vidim lepu žensku igricu. Volim jednostavno. To ne znači da debele osobe nisu lepe. Jednostavno znači da bih radije igrao sa lepima. Vidjet ćete razliku između Horizon Zero Alloy iz prvog dela i Horizon Zero Alloy iz drugog dela. To je takva frka nastala oko toga da to nije humano. Ali to niko ne pominje. To ćemo raditi sledeće nedelje. Oni što su se partnerovali sa tim Virtual Beauty is Real Beauty. Let's make Virtual Beauty real. Ok, Virtual Beauty, let's make Virtual Beauty real. Znači, ajde da ga vidimo ovako. Virtual Beauty je neka osoba koja izgleda ok. Šta znači ok? Znači da ima neki zdravi izgled tela, šavija je, bavi se većom fiskulturom, bolje građena. Znači uzmemo taj Virtual Beauty i prenesemo ga u pravi svet. Ok? Super. Svi srećni se ovce na broju. Ekstra. Ne uzmemo Beauty koji velika količina ljudi ne smatra lepim i ubacimo u gaming svet samo da bi pokazivali više različitih tipova ljudi. Ne to nije inkluzija. Mislim, jeste, ali ne želite tu. Više vuče na negativnu nego na pozitivnu inkluziju, iskreno. Mislim, ok. Lepo. Fin karakter napravljen na osnovu glavne likuše. Jedna zamerka do duše. Napravili su karakter manje debelim od nje. Budemo realni. Karakter je manje debel. Viš kako nju steže ovaj kajš ovde, hoće da pukne od muke, karakteru kajš visi. Ruka karakteru tanja. Znači, ne da niste ubacili
nju, nego ste je napravili i smeli ste osobu. Znači, niste smeli da ubacite da neko bude toliko debel. Fizika vam nije dozvoljena. Niste mogli fizički da obradite to. Nije. Joe Mama so fat, she couldn't be rendered. Joe Mama. Evo ga, generalno gledano, bringing real beauty to the virtual world. Umesto da uzmemo virtual beauty i da prebacimo u real world. Ali ajde, nije bitno. Šta da kažem na kontu ovoga? Znači, lepo su sve to oni odradili. Danny America learned a lot about their... Šta? Sve je to jako lepo, ali vidite kako izgleda ovo. Pogledaj ovo karaktera. Pogledajte šta su oni izbacili. Ako ovo neko nije zbrzao, koja je sličnost između ovo dvoje? Koja je sličnost između ovog i ovog? Nema nikakve, niđe sličnosti. Iskreno, ironično je, ovo su uništili, na primjer, ajde, devojka je, izgleda, pravili su je niskom i debelom i kosu su je napravili kao da je neko proveo 200 volti kroz nju, bukvalno. Kao da je neko stavio viljušku u ruku i tu viljušku u utičnicu. Zašto napraviti od ovako fino izgledajuće osobe ovo? Čemu to? Šta je tu poenta? Ovde je žensko, ali zapravo se identifikuje kao muško, ne kapiram. Sa druge strane, njih dve sasvim fino izgledaju. Odlično što više izgledaju. Ali opet želim da kažem jednu vrlo važnu stvar. Drago mi je da nisam u situaciji da imam Downov sindrom ili da imam problem sa hodanjem da ne mogu da hodam. Ne omalovažavam ničije probleme u životu. Ono što želim da kažem jeste da ako imam video igricu u kojoj mogu da biram da nisam bolestan, ja ću odabrati da ne budem bolestan. Ja neću da uzmem i da sebi napravim lika koji me podsjeća na to šta sam u stvarnom životu. Poenta priče je da igram igrice zato što želim da pobegnem iz toga. Znači ako sam ovo u životu svom, ne želim da budem to i u igrici, ljudi. Ne želim da budem neko agilan, mobilan. Želim da budem arčer, ako nemam mnogi u stvarnom životu, želim da budem strelac u igrici. Da mogu da trčim, da pucam luk i strelu, da niko ne može da me stigne, da me uhvati. To je ono što želim kad igram video igricu. Ako ne mogu da istrčim 10 km sad ovde, želim da mogu da igram lika koji je Sonic. Ne da mi naprave lika koji može samo da hoda, samo da bi se ja osjećao uključeno. Ljudi, to je glupost. Molim vas, shvatite, aman. Osobe sa Downovim sindromom su stvarno specifična vrsta osobe i drago mi je da su uključili to ovde u ovu priču. Stvarno nemam komentara vezano za to, iskreno. Ali smatram da je od svih ovih karikatura napravljenih ovde najlepša i najbolje određena osoba u kolicima. Još jednom, nemam ništa protiv nijedne osobe ovde prikazane, apsolutno. Smatram da im nisu odradili ono što su planirali ili hteli da odrade i smatram da treba da se uzme obzir ono što veliki deo ljudi želi. Znači, ne želi svako da, ako se nalazi u invaliditetu, da igra osobu koja je u invaliditetu. Ja prvi znam šta ja ne želim. Znači, kao neko ko se nalazi gde se nalazi. Malo smo skrenuli u neku mračniju temu, malo smo pričali o nekim mračnim stvarima, dolazili i dotakli situacija koje možda ne bi trebalo, ali nije bitno, to je što je. Važno je da smo rekli šta smo hteli i ispričali šta smo hteli i na kraju dana nalazimo se na kraju videa i želim da kažem jedno veliko hvala što ste gledali do sad. Ako želite da pratite ponedeljkom generalne vesti, utorkom vesti iz sveta gaminga, sredom gameplayeve, četvrtak i petak, random brdo stvari, verovatno neke reakcije, i bacite follow i like. Hvala još jednom. Bye bye.